vodija sam se zajebao. Ne ima vodija sam se zajebao, ili je dole? Najprebranac. Malo? Najprebranac. Tu imam neki pasulj. Ja, ja. Odošće, nema struje. Jel? Električare, a? Rođevi, drugari. Kaže, u 3 sata ga znaju zvati da vidi da provjeri spavali.
civil radi. Radi. Gusta saobraćaj. Više voli da je sam nego da ima, on više voli sam. Meni se čini da je smršao.